predsjednik Srpskog naučnog matematičkog društva. Dobro nam došli. Hvala lepo, dobro vas našao. Ovo je prvi ovakav kongres, pa odmah na početku se nameće pitanje sa kakvom idejom je pokrenut. Srpsko naučno matematičko društvo je osnovano upravo da bi se brinulo o nauci matematici. Mi imamo društvo matematičara Srbije, koje je izvanredno društvo, koje se brine o srednjoškolcima i to je domen u kome se danas informacije u sredstvima javnog informisanja vrlo često pojavljuju. To su sjajni mladi ljudi koji osvajaju, ove godine su osvojili stvarno izvanredne nagrade, čak 9. mesto na svetskoj olimpijadi. Ali smo naravno uočili da se ne priča o matematičarima, naučnicima. Ti mladi ljudi nisu naučnici, pre svega treba da znate. Treba da to su tek mladi ljudi koji pokazuju određene talente, da će se možda jednog dana baviti naukom. I onda smo mi shvatili da upravo nam nedostaje jedno tako udruženje koje se eto tako zove kako ste ga vi i naveli. I briga o mladim matematičarima jeste jedna od značajnih aktivnosti koju imamo. Pored ove, naravno, imamo posebnu aktivnost, to je doktorska škola matematike, o tome mogu pričati kasnije. A sada da vam nešto kažem upravo o ovom kongresu mladih matematičara. Ko su učesnici, odakle dolaze sve? Dakle, učesnici su mladi matematičari koji su doktorirali u poslednjih 10 godina. To je neki kriterijum koji je usvojio i program PROMIS koji se danas kroz Fond za nauku realizuje. Tako da i pored njih i PhD studenti doktorskih studija. Dakle, oni su učesnici, a mi stariji smo organizatori takvog skupa, dakle, ovo društvo, Srpsko naučno-matematičko društvo, i tako smo napravili jednu konstrukciju finu. Naime, u dugom nizu godina mi smo skupljali članarinu i nismo je nigde trošili, sem što smo je trošili upravo na neke stipendije mladim ljudima. I skupili smo određene pare i još smo dobili podršku od državnih institucija, državnog sekretara za nauku, kao i pokrajinskog sekretara za nauku. Reći ću i puna imena, ali možda sad to i nije bitno, koji su eto podržali tu našu akciju koja će biti besplatna za sve učesnike. Dakle, nema ni kotizacije, nema ničega. Oni dobijaju smeštaj, dobijaju kompletnu akomodaciju ovde u Novom Sadu i cilj nam je da se oni upoznaju. Znate, mi znamo dobro da se ti mladi ljudi često upoznaju negde u inostranstvu. Pa sad, znate kako to izgleda u inostranstvu? Imate, recimo, samo dva mlada čoveka i oba su možda iz Srbije koji se eto, tu prvi put vide, jer nismo mi baš neka velika nacija u koja je puno zastupljena na konferencijama. Tako da smo shvatili da je dobro da se oni ovde upoznaju, da međusobno sarađuju i da možda i zajednički rade na odgovarajućim projektima koji se sada u novom sistemu projektnom menjaju, uslovi se menjaju, tako da oni treba da se prilagode tom novom evropskom načinu učestvovanja na projektima. Dakle, to su ideje koje su nas podstakle da organizujemo ovaj naš prvi kongres mladih matematičara. Koji će, nadamo se, postati tradicionalan. Pa, mi verujemo da će postati tradicionalan, zato što to je jedna, čini mi se, izuzetno pozitivna akcija. Akcija koju, eto, smo mi se potrudili da je na neki način i promovišemo. Danas u sredstvima javnog informisanja imamo sve redakcije kao što je RTV, kao što su i radio stanice i imamo i Centar za promociju nauke. Dakle, imamo puno institucije koje se brinu o nauci, više nego ranije. Brains je, čini mi se, veoma značajan i takva ima redakcija i u Beogradu. Ali smo isto tako primetili da u srpskim sredstvima informisanja, posebno onim u Beogradu, tamo imate neverovatan broj pogrešnih informacija, posebno sad u poslednje vreme iz matematike. Ja ne znam koliko vi to pratite, ali to je katastrofalno šta se piše. Pratimo i pratit ćemo i ovaj vaš događaj. Ali to je jedna posebna druga priča. Ovo je nešto potpuno pozitivno, nešto što pleni. Jeste, i nadam se da će proteći u najljepšoj mogućoj atmosferi. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu što ste bili naš gost. Poštovani gledalci, toliko u novosadskim razglednicama za večera sa novim gradskim temama. Čekamo vas sutra od 18 sati. Hvala vam na pažnji i prijetno.
Sad idem za vam. Sad idem.